Na letnjoj pozornici osnovne škole Žarko Zrenjanin u Velikom Laulu izdvojena odeljenja predškolske ustanove Galeb su održala završnu priredbu pripremno predškolskih grupa. Prema rečima direktorke gospođe Nataše Ivanović, na pozornici je učestvovalo 120 mališana iz 15 sela. Danas se nalazimo u Velikom Laulu na letnjoj pozornici u školskom dvorištu Žarko Zrenjanin, gde je predškolska ustanova Galeb, to jest izdvojena odeljenja i objekti predškolske ustanove Galeb, su danas održale svoju završnu priredbu pripremno predškolskih grupa. Šta da kažem, 120 dece na bini, 15 sela, fantastična atmosfera, pozitivna, praćena i nekim eko porukama koje su vrlo bitne, tako da se mi u vrtiću, pored svih aktivnosti i sportskih i dramskih i muzičkih, plesnih, bavimo i ekologijom. Naši mali veliki drugari iz predškolske ustanove Galeb su tog dana u Velikom Laulu obeležili i Svetski dan zaštite čovekove sredine.